Kako si zadovoljen timskim i ličnim učinkom u ovoj sezoni? Osvojena je dupla kruna bez poraza, istorijska. Mnogi kažu drugi put od osnivanja kluba Zvezda je osvojila titulu bez poraza, ali činjenica je isto da navijači i javnost očekivali su verovatno korak ili dva više u Evropi posle svega onog urađenog prethodnih godina. Pa dobro, prvenstveno sam zadovoljan kako sam ja odigrao ovu sezonu. Mislim da smo i timski odigrali dobro. To što kažeš da navijači nisu zadovoljni, okej. Okay. Možda smo mogli, sigurno smo mogli bolje u Evropi, ali odigrali smo na primjer i dva meča protiv prvaka Mađarske i Turske, gde smo ih pobedili, nadigrali i mislim da u nekim segmentima smo možda i zaslužili malo više i u Budimpešti, podbacili smo u Turskoj i u Francuskoj tamo protiv Monaka, ali isto mislim da smo protiv Monaka ovde u Beogradu zaslužili, mogu reći da smo bliži bili mi pobedi nego oni. Što se tiče ostatka sezone, navijači treba budu ponosni na nas, jer mislim, kod nas uvek nešto ne valja sad, da smo mi igrali bolje, a da nismo osvojili ovo što smo osvojili, opet verovatno ne bi bili zadovoljni, tako da mislim, daj Bože, evo ja sam navijač Zvezde i daj Bože da narednih 30 godina mi igramo ovako, a da svaki godin uzimamo duplu krunu i mislim da bi bili srećni i ja i ostatak navijača Zvezde. Dobro, ključna utakmica u Evropi možda bila tamo u Mađarskoj, lomilo se kod 1-1 na koju stranu će da ode, možda i niste odigrali loše toliko utakmice. Jeste, pa nismo odigrali protiv, to je prvak Mađarske, Ferencvaroš, igrao Lige šampiona i pre toga i oni su jedan odlična ekipa. Tamo smo mogli isto malo bolje, ali nismo, ne mu se reći da smo odigrali loš meč kao što smo odigrali u Francuskoj, na primjer, i sigurno da je sreća bila malo više okrenuta ka nama, da smo mogli da pobedimo i taj meč i mislim da bi s tom pobedom mi išli dalje. Sa lične strane, teško da je moglo bolje. Govorili smo već o duploj kruni ove sezone, atipičan period za mundijal i bio si prvi put na tako velikom takmičenju. Pa jeste, to je stvar koja se pamti do kraja života. Iako nisam upisao minute, mislim da je velika stvar da sa 21 godinom odeš i vidiš kako izgleda biti deo svetskog prvenstva. Neki igrači koji su svetska imena nikad nisu ni zakoračili na teren na svetskom prvenstvu. Ja sam to uspeo sa 21 godinom i imam priliku na sledećem svetskom prvenstvu. Ja se nadam da upišem dosta minuta. Ili na evropskom. Ili na evropskom, da. Sad je bliže evropskom, nadam se tome. Ovako, kada vratiš film, ne samo ove godine, koju utakmicu bi svrstao u prelomnu tačku karijere? Mnogi kažu da je to Braga, na to se nadovezao i Rangers. Pa Braga mi je jedna od boljih utakmica, jedna od većih utakmica. Mislim i u istoriji Zvezde koliko godina pre toga nismo stigli do osmine finala. Bili smo posle te utakmice prvaci grupe i otišli smo direktno u osminu finala gde smo igrali, isto mogu reći, odigrao sam dve dobre utakmice protiv Rangersa u osmini finala gde bukvalno mi smo trebali da prođemo, da 3-0 je bio realni rezultat za nas da bude na Ibroxu nego za njih, ali to je fudbal i vratilo nam se na nekim drugim utakmicama na kojima je trebalo. Eto, možda zvuči čudno ono što si rekao za navijače. Navijači su posle te utakmice bili ponosniji nego posle nekih pobeda. Pa dobro, jeste sad, ne znam kako ko razmišlja, ali mislim da su sigurno i oni srećni, okej. Okay. Mi znamo kakav je pritisak u Zvezdi i da uvek neko neće biti zadovoljan kako god mi igrali, u šta god mi osvajali. Ali znam protiv Rangersa tada su bili prezadovoljni jer smo dali 100% sebe i odigrali smo egal, možda smo čak bili i bolji sa ekipom koja je stigla u finalu Lige Evrope tada. Kad se prisjetiš te Brage, ste očekivali tamo da izdržite 1-1, tu je Dejan igrao sa trojicom. Sećam se te utakmice, tih posljednjih 20 minuta mi je bilo kao da je trajalo 2 sata, ne 20 minuta, ali izdržali smo zajedno. Tad smo napravili dobru taktiku, mister Stanković nas je namestio. Sećam se kada smo radili trening pred utakmicu, bukvalno šta god mi je rekao da će se desiti, gde da stojim, šta da radim, sve se desilo, sve je bilo preslikano i nije bilo teško odigrati tu utakmicu kad smo spremili tako dobro. Kako sad gledaš na taj period kompletan tvoj u prvom timu, još nije završen, naravno još si igrao Crvene zvezde, možda ćeš i ostati, ali kada si dobio šansu u kontinuitetu, desio se onaj derbi, ali je Dejan Stanković istrajao na tebi. Pa jeste, mislio sam iskreno posle tog derbija da neću više videti terena, mislim, to sam očekivao, ali mister Stanković me
što se kaže, pogurao i poslije toga sam napravio grešku i protiv Indije. Ja se sjećam, to mi je bio najteži moment u karijeri. Po onoj magli kad si vratio. Da, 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 i tad, to mi je sigurno najteži moment u karijeri. Sjećam se i te noći poslije utakmice. Šta ti prolazi? Ma svašta je prolazi kroz glavu i sjećam se poruka koje sam dobijao i svašta. Pa od, ne od navijača, verovatno ljudi, ne znam ko su ti ljudi, ali sam dobio baš ružne komentare, da, i bio sam, koliko si imao 19 godina, bio sam mlad, ali, mislim, sad sam mlad, ali sad bi drugačije prihvatio takvu kritiku nego što je tad bilo. A kako ti je to delovalo kad si, su te šaltovali malo po pozicijama, levi bek, desni bek? Ja sam u principu štoper, ali igrao sam i levog i desnog beka i mislim da nisam imao toliki kredit i mogućnost da ja biram šta ću da igram i meni je bilo bitno samo da igram, a šta ću da igram je manje bilo bitno. Možda te Dejan volio što si dobar sa njegovim sinom u reprezentaciji. Nije, znam, u sina dugo iz reprezentacije, ali nadam se da nije to. Taj period između omladinskog i seniorskog futbala je za mnoge može da bude bolan. Ti si se dobro aklimatizovao u grafičaru, ali možda ti je olakšavajuća okolnost bila to, ako se sećam, igrao si sa 2 godine starim momcima. Jednom si kod Lešnjaka igrao na Adi za 9-9. Pa igrao sam tu celu sezonu, nakon 3. kola sam se priključio. 99. generacijom, da, sam se priključio i odigrao sam tu celu sezonu i tad smo napravili ona u neverovatnu utakmicu pred poslednjem kolu protiv Partizana, gdje smo ih okrenuli sa 3-0 i sigurno da mi je to pomoglo, što se kaže, da se čeličim i da igram sa 2 godine starijima i tad. Kad bi stavio tas na vagu, koja ti je bolja sezona, ova ili prošla? Pa mislim da sam odigrao 2 sezone odlično, jedna i druge. Ne bi sad, mislim da sam odigrao, zadovoljan sam kako sam odigrao i mislim da sam ispunio očekivanje, iskreno. Dobro, ovako, kad gledaš, koliko je važno da te se školuješ protiv takvih špiceva? Prvo Morelos, onako, Kolumbijac iz... Pa jeste, što bolji protivnici te teraju da ti igraš što bolje i da se što bolje pripremiš i mislim da je bilo tu dosta već sad dobrih špiceva, Ben Jeder, Embolo. Imamo i u našoj ligi Ricardo je jedan odličan špic, isto protiv kojeg je jako teško igrati, što bolji špicevi... On te proslavio mnogo, kažeš Ricardo. Pa do sada on me proslavio, ne znam, ali sigurno nije lako igrati protiv njega. Eto, pomenuo si Ben Jedera i ovog Emboloa iz Monaka. Koje je to nivo? Da li bi mogao sutra, da li vidiš sebe da se igraš u kontinuitetu protiv takvih igrača? Pa mislim da da, iskreno. Ne bi počinio fudbal da nisam zacrtao neke ciljeve koje imam u glavi. Sigurno da mi je želja da u skorije budućnosti budem na tom nivou, da. Evo, pravi šlagvor za sljedeće pitanje. Koliko je teško fokusirati se na fudbal s obzirom ajde, da se stalno ne samo u domaćim medijima, već u inostranim medijima provlačiš kao neko zanimljivo ime na Mercatu? Pa dobro, to mi je, drago mi je zbog toga i ne može to da me omete ili nešto. Znam da sam na dobrom putu, čim pišu o meni znači da je nešto dobro. Tako da šta bude, bit će i to je to. Iskreno ne čitam toliko, baš ne mogu kažem da ne čitam uopšte, ali ne pročitam baš svaku vest koja se piše o meni, jer šta bude bit će, što kaže. Dobro, dobro, što, da se malo našalimo. Da li si sad bliži Alessandru Nesti, odnosno što bi rekao Dejan Stanković, posle jedne utakmice si dobio 200 grama tehnike? Pa dobro, da, uvek smo imali, uvek me zezao, što se kaže, mister za tu tehniku tad, ali daleko sam ja još od takvog imena, imam još dosta da radim. A ste imali neki specijalni rad ili individualni rad malo da... Pa uvek u Zvezdi mlađi igrači imaju individualni rad sa pomoćnim trenerima. Imamo i dan danas to i bilo i kad sam došao, evo već koliko, 6 godina idem na pripreme sprint timom i više, uvek je bilo da mlađi igrači ostaju i da rade dodatno treninge. Koji špic je najteži za čuvanje u Mozart Bet Superligi? Ricardo. Ricardo, ubedljivo? Da. Neko, iskreno jeste. Iako nije postigao gol od kada ti igraš, ti Drago u tandemu. Pa dobro, sad što nije postigao gol ne može sam. Verovatno nije imao neke adekvatne lopte koje on želi, ali mi se za taj derbi ja i svaka utakmica mi kažemo da je ista, ali dobro, ne možemo baš kažemo za evropske utakmice za derbi. To je nešto posebno i sigurno imamo dodatni motiv kada igramo protiv Partizana, posebno ja koje sam Zvezdino dete i porodica mi je crveno-bela od kada sam rođen i sigurno da tu bude dodatni žar neki i onda odigramo i preko svojih mogućnosti i možda zbog toga Ricardo još nije postigao pogodak. Ko
Ko je najbolji igrač i mladi igrač? Ajde, za tebe. Možeš da glasaš i za sebe, ali... Najbolji igrač lige? Da. Uf, pa ne znam sad, iskreno. Sale, Mića... A ima i sad, nabrojit ću nekoga, ali ja bi izabrao 11 igrača, izabrao bi bukvalno 11 zvezda. Dobro, nisi objektivan. Pa ne znam da su objektivan rezultati, bi rekli da jesu. Da, da, ja iz drugove ekipe... Ko... A ima, ima isto odličnih ekipa, i TSC, i Čukarički, i Vojvodina. Ima sad, da nekog ne zaboravim, Čumić iz Vojvodine, ne znam, Jovanović, Ratkov, Đakovac, ima u Čukaričkom Docić, Kovar, ma ima mnogo dobrih igrača, sada nekog ne izostavim. Miloš Milović, trener Crvene zvezde, rekao da si ti za njega najbolji mladi, to jest najbolji igrač lige. Pa hvala mu na tome, ne znam šta bih rekao, imali smo odličnu saradnju i drago mi je što sam pročitao da je odmah našao novi klub i da će nastaviti, nadam se, sa dobrim rezultatima i u sledećem klubu. Iskreno je to taj period da si se plašio možda da ekipa ne potone kao i ti sa njom posle odlaska Dejana Stankovića, ne samo zbog promene trenera, nego i činjenice da ste doživjeli emotivno pražnjenje prosle. Pa jesmo, da, tih par dana je baš bilo loše u klubu posle Makabija. Svi smo potonuli, tad smo igrali možda i najslabije posle Makabija, tih par utakmica smo sigurno odigrali najslabije, što je bilo i normalno. Jer smo svi negde očekivali da igramo tu Ligu šampiona tad, ali evo, odmah sledeće sezone smo izborili direktno Ligu šampiona i ne, kao mali nisam mogao ni da zamislim, sećam se utakmice kada sam gledao protiv Bordoa Zvezdu, kada smo bili na 3 minuta od Lige Evrope, nisam mogao da verujem uopšte da Zvezda može da igra Ligu Evrope, jer ja nisam doživeo uopšte neko evropsko takmičenje, gledam u Zvezdi, evo sad, sad imamo ove godine direktnog učesnika Lige šampiona, što neke lige poput Turske i ne znam kojih liga, koji su možda, koji sigurno imaju više novca od nas, imaju i bolje uslove i sve, nemaju direktnog učesnika. Mislim da smo 90% mi kao klub zasluženi što imamo privilegiju da igramo Ligu šampiona i što ima još 4 kluba sem nas da igraju u Evropu. Kako gledaš na Zvezdu Lige šampiona? Liga šampiona može da bude najbolje takmičenje na svetu, ali okrutno vrlo takmičenje. Govorim samo o Zvezdi, nego i klubovima iz okruženja ili sličnog nivoa ili ranga Crvene zvezde. Pa dobro, to je neki maksimalni level koji može se dostigne u fudbalu, uz svetsko prvenstvo, Liga šampiona je najbolje takmičenje na svetu. I sigurno da zavisi sve koga ćemo izvući, šta ćemo izvući. Voleo bih da izvučemo što bolje protivnike protiv nas, protiv kojih možemo egal da igramo. I šta to znači? Koji su? Pa ne znam sad, ne znam na pamet koji igra, ali sigurno da ima i nekih ekipa kojih, na primjer Manchester City koji gledam, po meni su oni trenutno, od kad ja pratim fudbal, oni su mi najmoćniji kako igraju, oni 4-0 pobede jedan Real Madrid. Tako da ima mnogo jakih ekipa i sigurno da će biti prelepo igrati, a isto tako znam da im na Marakani neće biti lako i da još to nisu doživjeli neki igrači tamo. Ne bi volao da igraš protiv Haalanda uspod pretpostavku? Ne, nije da ne bi, daleko od toga ne bi voleo. Voleo bi s jedne strane, s druge strane i ne bi voleo, jer Manchester City je, sad su uvjeti Manchester City, a Manchester City je ekipa od koje se, jesu, trenutno su ubedljivo najbolji na svetu, ali isto tako ima i nekih ekipa protiv kojih mislim da možemo egal da igramo i mislim da će trener novi to uigrati i da ćemo biti spremni za jedno tako veliko takmičenje. Mnogi kažu da nema Aleksandra Dragovića, ne bi bilo ni Strahinje Rakovića. A si ti pobornik toga da jedan stari štoper treba da školuje mlađeg? I meni je on sigurno pomogao mnogo, mnogo, mnogo i jako sam mu zahvalan na tome. I mislim da svaki mladi igrač bi bilo dobro da ima jednog iskusnog igrača. Teško može u Srbiji da se nađe igrač poput Dragovića s takvom karijerom, ali eto, ja sam imao tu sreću i jeste mi dosta pomogao i u svemu. Šta se to konkretno odnosi? Kako ti pomaže sve na... Pa Dragović je, ja ne znam da ga ti znaš lično, Dragović je jedan od boljih ljudi koje sam ja upoznao. Sad nije što su kamere tu, nego to svima pričam. On je jedan dečko za desetku i prijatelj i bukvalno nema razlike. To što je on stariji od mene 10 godina, nikad se nije naljutio na neku šalu. Ja sam 10 godina mlađi i pomažem i van terena i na terenu i pričam i... I njega, njemu se lepo verujem i mislim da je on dosta zaslužen za ovo gde sam sad. Fudbalski isto, verovatno. Apsolutno. Kad pomeneš Dejana Stankovića, koja ti je prva asocijacija, neka anegdota sa njim? Pa ne znam sad, on mi je pomogao kao trener najviše od svih,
i njemu ću biti zahvalan isto do kraja života na tome, jer verovatno da njega nije bilo da je bio neki drugi trener, kažem vam onda poslije derbija, uz javnost koja me tad, može se reći, vređala i bilo je dosta pitanja da li ja mogu da igram za Crvenu zvezdu, da li sam za Crvenu zvezdu, on je istrajao u tome i pustio me da igram i mislim da sam mu vratio to igrama. Miloš Milović, šta je unapredio kod tebe ili... Pa Miloš Milović mi je dao isto dosta samopouzdanja, čim igra svaku utakmicu, svaka utakmica je dodatno samopouzdanje. U ovoj sezoni sam odigrao 40 i nešto. 47-8 utakmica i sigurno da sam postao jedan od standardnijih igrača prvog tima i samopouzdanje ti ne treba ti neko doliva, što se kaže, kad igraš standardno, samopouzdanje je uvek tu. Gde vidiš prostor za napredak kod sebe u igri? Pa u svemu mogu da napredujem još i to se vidi kada odigamo neku utakmicu s nekim jačim protivnicima, onda vidiš dodate nedostatke što imaš, ali mislim da svaki igrač na ovome svetu ima neki nedostatak. Pa i ti igrači Manchester City-a sigurno da ih pitate sada i oni imaju neki nedostatak s kojim nisu zadovoljni. Voleo bi da bolje skačem u ofanzivni prekid, da postignem neki pogodak, iako mislim da je to malo me u posljednje vreme... I neće. Pa i neće i izgubio sam nekako... Ne znam kako da objasnim, idem na prekid, ali kao da više ne znam, ne verujem da ću postići pogodak, iako mislim samo da mi treba jedan pogodak da bi... Što bi rekao Dejan Stanković na ofanzivni prekid se ide da, s verom da ćeš daš gol. Jeste, išao sam i ja dugo, ali već 140 utakmica, ništa i onda malo posumnjam u sebe, ali mislim kad budem postigao... Ali ima šale u slučajnici oko toga. Svakodnevno. Oko toga, da, ti i Mičko nula golova. Ja i Mičko imamo 300 utakmica i nula golova. Pitanje je ovo u koje ne možemo da izbjegnemo, mnogo se priča, ajde da kažemo, o odlasku. Gde vidiš sebe, ako ne sad, onda za 6 mjeseci ili godinu dana ili 2 godine? Kad bi mogao da biraš, da li bi to bila Nemačka, pominjao se interesovanje Nika Kovača i Wolfsburga, Španija... Mnogi kažu da bi trebalo da izbjegneš Francusku upravo zbog igrača kao što su Embolo i atletski moćnih igrača koji su kopirali Ligu 1. Pa ne znam sad, u Ligama petice igrao bi u većini klubova, to je vrh fudbala igrati u Ligama petice. Sigurno da mi je omiljena liga Premier liga, kao i verovatno svima. A sad gde bi voleo da igram, ne znam zašto nisam igrao nigde. Tako da ne znam, ja slušam priče od saigrača reprezentacije, ali ništa ne može da se priča dok se ne doživi. Tako da vidjet ćemo šta će biti i da li ću otići, da li neću, to ja ne znam još. Dobro, da li si na mobilni telefon dobio pozive iz Rusije prethodnih dana? Nisam, iskreno. Nisi ti iskreno? Nisam ja. Ne znam da li neko jeste, ja nisam. Dobro. Ko je ovako najponosniji na tvoj uspeh? Tata i brat, ali brat fudbaler ili... Bio je fudbaler, ali bavio se do... Tu je nešto za prvi tim, igrao malo u Radničkom, Nove Pazova, trenirao Bežani i Zemunu, ali ništa toliko ozbiljno, ali su najponosniji, zato što znam da smo... Mi smo baš zvezdina familija i otac mi je, već sam ponavljao, i bio u Bariju i išao je na svaku moguću utakmicu i znam da sam njemu ispunio san i sad da prestanem da igram fudbal. Sve moguće snove sam ispunio što se tiče njega, on je to meni rekao više puta. On je tvrda linija, mislim, zvezdaš iz Dalmacije, ali tako? Da. On je okoreli zvezdaš, nisam upoznao većeg zvezdaša njega. A tačno da si bio talentovan za tenis? Jeste. Igao sam tenis non stop u naselju mom u Batajnici. Igao sam tenis, bukvalno, nisam trenirao, ali igao sam sa... ljudima koji treniraju tenis i često sam ih pobeđivao i razmišljao sam se u par navrata dao da pređem na tenis, ali mislim da to ne bi bila dobra opcija. Ni za porodicu, mnogo je skupo. Ne zbog toga, nego mislim da ne bi uspeo kao u fudbalu. Ko je najbolji štoper na svetu? Koga voliš onako da gledaš? Pa Sergio Ramosa sam voleo, volim i dalje, ali dobro, već polako i on stari što se kaže, ali sigurno da mi on bio omiljeni štoper. Od Srba? Vidić, naravno. Vidić. Thank you.